Evo nas, kad je došao u Suljo, kod autobe Hančara, kaže, šta je problem? Kaže, evo majka, upalim ga, ide, vozi, vozi, samo se ugasi. I šta onda, onda ja ponovo verglam, upalim ga, onda sam što krene, on se ugasi, ja ponovo neš da upalim. Kaže, šta to moglo biti? Kaže, njemu, Hančar, niste, kad za mene, tiska zahođe. Ajmo, milovac.